Osam novosadskih pijaca kao i one u Sremskoj Kamenici i Petrovaradinu bit će detaljno spremljene i ovog proleća. Čišćenje je počelo na najlon pijaci. Čišćenje obuhvata sve ono što praktično redovno svakodnevno čišćenje ne uradi, ne otkloni. To je uglavnom granje, lišće, đubre koje vetar nese, prašine, kese, flaše ljudi bacaju. Angažovana je kompletna mehanizacija, znači imamo traktore, kamione, čistilice, evo možete vidjeti za mojih leđa. Znači na pijaci je praktično sve angažovano, angažovana je i korpa za rad na visini koja je izuzetno korisna, prošle godine je kupljena u maju mesecu, pokazala se izvanrednom. Za konkretno tu mašinu je obučeno 4 radnika koji mogu da rade, koji su prošli i lekarske preglede i obuku za rad na visini i obuku za rad na toj konkretnoj mašini. 28 radnika iz službe higijene tržnice i nekoliko vozača biće angažovano tokom ove akcije. Biće obuhvaćena i satelitska pijaca oko koje se trenutno izvode radovi. Svaki dan se radi, znači postoji plan. Krećemo od najlon pijace, onda ide se dalje Limanska, Futoška, Riblje, tako dalje. Znači sve pijace moraju biti obuhvaćene i bit će tu nema problema. Malo pre ste me pitali za satelitsku, tamo je specifična situacija i tamo ćemo odraditi sve što je u našoj moći, da to bude kako valja. Međutim, tamo je angažovana ogromna mehanizacija drugih firmi koja je jednostavno vetra na noci, prašinu i tako dalje. Međutim, mi to sve dovodimo u ispravno stanje da ljudi mogu da rade, da vitrine budu čiste, da tezge budu čiste, kanalizacija odvodi, da to sve funkcioniše kako valja i to je to. Prolećno čišćenje pijaca trajeće 2 nedelje, ukoliko vremenski uslovi budu pogodni.